To ti je dobar pištolj, vidiš. Dobro, okej, jak je dobar pištolj. Ako ti hoćeš, ja sam ti iz donjeg stupnika. To ti je pozlačeno, znaš. A imam ti Alcatel pozlačen i Nokia pozlačeno. Sve, što je šta hoćeš. Imaš Ericsson ili, ne znam, Bosch. Bosch je fora danas, kujiš, baš je fora Bosch. Ma misliš, a ja sam mislio, možda bi ti ja prodao kojeg. Možda bi ti prodao Nokiju. A ako ne, onda Šažem. Ili koji još glupi neki. Pa to nisu glupi mobitel, baš su fora. Ma nevo, onda ću ti prodat ovaj tu pištolj. Daj si bre, si došao sinu, jesi došao si dobro bre. Što ti roš tu? Ovdje boj duplikat, bolan, duplikat. Da vidiš, to mi je brat Bizonac. Anti Valen iz Bosne, a ja sam iz Prištine. Pa Ja sam iz Bosne, otkada si ti? Ja si iz Bijelog sunca. Zapravo to ti je ona kuća. Ma nemoj strat, ajde. Daj, ako ti vali hoći ovdje si došao, hoćeš igrati maškicu, sim tam. Daj, bolan sile, daj mu natoč pive. Bum natočil bum pivu. Joj! Nemoj O što to radiš, nemoj da go brzo bato. Ne volim zemljake. Budala. Ne, sad ćemo mačku obijat. Aj, Pa kotija. šta ti meni tu? Jes ti struga žena, nemoj smiju za Dobro, idemo, samo vam ja pokazal kako ti tu roštilja kod nas. Jel imate grill? Ne, bobo, idemo roštilja. Ovdje mi dajte čevapčiće. Možda. Evo, zovu te, vidimo kako naši dečki roštiljaju. Sve roštiljaju, gledao. Vidite kako lijepo roštiljaju. Super je to, odlično. Sve. Joja! Vidite, to su vaše opčići. Imamo svega, znate, tu se, evo, tu je, Krasno, više odlično. šuje. Super, Kaj bi to super. onda na kraju, odojak? Vidite, tu modelom koji ja tu radim, a svi me zovu Janeš. Ne znam zašto, ali nisam Slovenac, ne, ja sam ti Zagorje. Vidiš, tu ti je moje radno mjesto. Nema čega nema. Vidi, ima tu ovaj veliki pištoljček, vidiš, baš je fora, gledaj. Vidiš ga, to ti je iz Mercatona, nema bolje. A ovaj sam posebno kupio na Hreliću. Znate gdje je Hrelić, znate? Gledajte. Pa ne ti uzbuđiva. Perce, nemoj mi više zajebavat. Ti jasno? Vidiš, to ti je super model donošnih automobila. Vidi, to ti je najbolji model kaj postoji, vidi. Menja se tablice, kaj nije fora, a? A što si mi to? Što si mi to? Pa tu da dolaziš u drugu državu, onda si lijepo sevaš, ne? A vidiš, ovo tu ti je taj gumbić. Da? To ti je, kad to potegneš, to ode u pičku maternu. Vidiš, pičku maternu. Vidiš, drak. Pa šta će me onda, ne moram limariju raditi, jel? Pa kad se sad ti neku baš upravo da ne mreš. Evo kak si, O, što si mi sad to? Evo kaj, ja sam mislila da mi idemo pecati na Savu, ne? Ako hoćeš, ako neš ne Ja bi moraš. na Drinu. A može, ajde, ali nemoj mi to stavljati to. Ja sam alergičan na tebe, znaš. Čudan momak. Vidiš, aj sad ti je odličan sad, super sad, to ti eksplodiraš, znaš. Da. A nemoj ti to tiskat, ne, nikada. Šta? Pa, mislim da je odvratan. Ma daj šuti, slušaj. Sad moramo tu, nemoj to pališ da ti rekao da sam alergičan na tebe, pa daj ostavi čovječe. Pa kakav ti je to Evo hladnjak? tu ti je ovaj fotoaparat, ne, to ti je fora, ne. Mazno turistu. Daj šuti. I to sam mazno turistu, da, gle, kad stisneš, klik, slika te. Je sliko koju golu žensku? Ma ne znam, nisam provjerio, moraš ti sam provjerit. Haha, ne znam ja. Ma daj ostavi, kaj si munjen. Si munjen, Jo. Čudan momak. Gle, ovo tu ti je dodatno da ti dođe do grla. Gle, aj nategni. Gle, vidi, ajde. Je bolno? To je imao preveliku proljev, imao stolicu veliko. Evo proljev, vidite.
Gospodine, Kaj sad ćeš tu vidjet, ima? ovaj čovjek vam mrzi Hitlera, znate. Daj, evo, ovo vam je lutka Hitlera, sad će vam... Pa vidi se da ga mrzi, jel da? Ali, mislim, nije to problem. Bog ljudi, svima Bog. Idemo ovog budalu. Još mi nije ruka zarašla, znaš. Nije, a? Nije ti, što mrzim tog frajera. Joj, to se vidi je. Sad ću ti pokazati ovo, vidiš, to ti je za narkomane. Kad vidiš nekog narkomana da se muči, ti njemu samo daj dozu, znaš. To si skužio. Aha. A, to što dupe. Sutra ćeš ući tu. Znaš, znači skužio si. Aha. A imaš antidoze i ako se hoće neko predozirat, znaš, onda ti to najbolje. Pa to je dobro, fora, To se ne? stavi u džep. To mi se ja u džep, da. Današnja mladiš. Ajde, Bučić, guma, lažem robota! Stojte, partizani moji! Molim je, Vidi, kaj ovo ima kišobran? Da se ja cvijeće, znaš. Šta ti je sada? Ma nemoj me. Što šlitno ovo, kako sam se... Mislim, smrdi ovo. Šta mi ti ovo? Nemoj tako jako, bolan, odakle si ti? Jo ti pušač, usni. Tiški. Ovo je prije za mene, tako mi u Zagorju ne delamo na našim toplicama. Bate, ja sam u Veneciji. A to da furali Stuhinskih u Veneciju, a nisam mogao vjerovati. Baš fora, gledaj, svi me gledaj, to te ja pitam, ajmo, Tito. Čuješ, ja ti kupio auto, Dobar dan. Gledaj, ovo ti je... Uđi, ajde cura, uđi. Daj ti šuti starije. Uđi, super. Dobro, gledaj. Daj šuti starije, daj. Sine, nemoj me zajmavati. Bori se, ajde. Gle. Ajde marš. Samo ti pjevaj, nosi mi se... Ajde marš! Pa nemoj tako zajmavati. Samo goni se. Nestalo mu benzina. Evo, ovo ti je Mercatone, novo, sve novo. A tu smo mislili napraviti hladnjak ove za kolinje. Kad napravimo, onda ćemo napraviti hladnjak. A ovo ti je, za riblje proizvode, znaš. A tu smo mislili staviti, kako se zove onoga, ne znam, možda neke čipi čips ili tako nešto. Tako je, a ovo ti je za, šta ja znam, ne znam, to bi bilo sve moguće napraviti. Ovo ti je valjda blagajne. A tu smo mislili napraviti Igralište. svemirsku stanicu Rat. Rat? Aha, da, zato kaj ime mir. Bog, tata. O bog sine, evo, ja ti donio ovu knjigu crvenu. Hvala. Jel imam treba onaj bosanac? Ha? Bosanac. Evo ga, tu je. Čekaj, ali je to? Ja ne znam. Ma kako ne znaš, pa bil si tam. A dobro, nema veze. Okej, a kaj delaš sad, tata? Pa ja sad idem na WC. Baš sam ga se dobro rešila. Slušaj, sad bom ti ja pokazal kako se s Bosancem i ja, ne, slažemo. Ja i on smo ti James Bond, kako oni, Janež i Brundo. Kuš. Mene zovu Janež, a njega Brundo. Zakaj, zato kaj je Bosanac, ne? A ja ga zovem Bosanđeros. Kuš, to je fora, jel da? A samo mi ja pokazao. Dobar dan, jeste došli. Dobar njani. Dobar dan. Evo stisak. Neš se smeno rukovat, a? Pa zakaj bi se tomu rukovala? Kad si ružan. Dobro, okej, ajmo preći odmah na stvar, dobro? Ajde, da mi pokažete jajca. Ne. Gledaj sad, sine,
Evo, spustit ćemo, a ti sad lijepo nam pokaži gdje je orhideja. Pa to je orhideja, tu valjda mora biti. To, šta je to? Ko je to list? Pa, orhideja. Ja mislim da je orhideja, ali ne znam. Ovo ti je Rusija. Rusija, vidiš tu, ovo ti je sve, Moskva, vidiš, Moskva. Ba meni to liči na Brazil, a? Ne mi ne. Bro, sine. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Dobro, koja je, evo tu, ovo. Mujo, dajmo na poći rakiju. Ja bih sad odmah. I užbudi. Hvala, šteta što nemaš pive, a piva je dobra. Super. Pa, dobar je okus. To je rađeno u vinogradu. Je. Pa, Ne znam stvarno. Ne znam, zezam se. jer ako je piva, onda je to od hmelja i ječma, znaš. Pa to je. Oho. Pa, uzdravlja, ajde. I tebi isto. I tebi, sinko. Evo, uti jaje. Kako jaje sad pak jaje. Aha, to ono čemu smo pričali, jel da? Jel je? Viš, to bi dobro bilo za moju zbirku jajca, ne? Kad se desi vama sve jedno, onda je ovo dobro za drugo, a? Ja, tako je. Nju, daj do njazi me to. Kako ti je to piva? Pa je to žestoko možda? Ili nije? Ne možeš tamo, mislim... Bezalkoholni brandy. Dođi vamo. Čo ti lađu? Molim? Pa što ti to znači? Ja ne znam, ne razumijem kineski. Ne znam. Daj si pročitaj riječnik, pa mi pročitaj ponovo, može? Ma kaj se vi tam se rekate. Dobro. Daj pročitaj, ne? Hej, da niš ne kužim, daj. Vi ste munjen, jel tako? Ili ste? Blesni ste. Možda. A imaš glas ko Milošević? Neću ti tuđe. Ma daj šuti. Ajmo odmah preći na stvar. Daj ispričaj neki vic, a ga imaš. A nemam nijedan. Kako nemaš? Pa sam platio da mi dođeš tu ispričaj vice. Pa ima ovaj tamo. Ajde reci. Pogledaj se. Ajde reci, šta? Šta sad? Ali ne mi reci, kak si sinko došao, jesi dobro mi doputovao u Bosnu, a? Ili nije? Pa moram priznat, dobro sam putovao. Ona u svom tamiću. Noš, to najbolje za tamića. Ma da, dobro, jel da? Dobro. Ili nije možda? Stiklu? Evo vidite, to sam ja i Bosanac, ne, snimali malo prije mislim, prije 5 godina, ali to je nama malo prije, ali ne bitno, okej. Čini mi se da mora ići, moram ići doma, ali dobro je meni doma, ja živim sa svojom mačkom, na 2 noge, ali dobra je mačka, ne, to svako već i drugu promijenim. Nemoj ti se šalit, gospodine. Otkud sam ja znao da će svi mene učiniti? Pa nisam ja znao da će ja biti ko Jordan. Znaš. Pa nisi baš ko Jordan, sad ćeš biti, kad ti ja malo pokažem kako se svojim barata. A kako ti ih berata zapravo? Pa vidi. Sada, gledaj. Pa, da. Vidi. Ovako ćemo. O, ja širim noge. Vidi. Širim. Vidimo. Već raste. Joj. Pa dobro je bilo. Pa već sam malo narasao. Hoćeš još jedan put? Pa, štio bi biti 2 metraš, 3 metraš, više metraš. Daj, evo, produži me još, za koji milimetar? Dobar dan, kak si? Pa dobar dan. Se ti tu sunčaš? Ja ti inače... Ne imam problema s glasnicama. Pa ako imaš problema, ja ti pravi doktor za to. Evo gledaj, samo malo da ti smjestim pa ćeš vidjeti. Ovako... Sad... Šta sada? Hoće sad bolje? Bolje mi je. Daj kravatu mi posud za dole. Okej. Zato... To je preskupo, A baš imaš Baš je dobro. Za dijelo. Daj kravatu. Ne dam. A vid budali.
Kog ti pucaš, Bolan? Bolan, šta pucaš? Pa nisam pucao, majku ti. Probušio mi ovu posteljinu. Pa nemoj se tako ponašati. Čo? Pa nemoj tako. Pa naručio si me da ti puncu ubi, Bolan. Jel jesi? Pa nije to moja punica, a košti on ti preko sobi, a mislim, ja se tu kartam, čekam ovog prijatelja, a skuš. Kaj? Čekaš njega, a? Ja čekam njega, što se, evo, imam tu paraševa, čekaj. A imaš dobar tepi! Pa dobro da ga nisi probušio, vidiš, sad ću ti ga ja ću ti tvoju ovo hlače probušiti, tić. Jes mi neki pamet. Pa šta ti meni? Nije dobro. Dobra, kad ti moram platiti, znaš? Kad ti moram platiti? Ne znam. Pa ne znam, sutra možda. Pa nisam sad pri novcima, znaš šta. Dobro. Penzija mi još nije. Ovaj. Dobro. Šta dobro? Pa i, mislim, mogu ja nekom pozajmiti novce, znaš. Pa ja mogu, šta ja znam. Ti moraš nekom. No to je kuća častla. Mora se operirat, znaš. Vidite, ovo tu su moje djevojke kad su meni bile, ne. Vidite, to sam ja skupljao na smetlištu, ne. Sve nje. Sve sam iskupio. Vidite, to je moja kolekcija djevojaka. Jel su dobre, a? A ja volim ovak sjeti uz kamin, slušati vatricu, kad gori i piti pjenušac, ne. Evo sam se vratila od bolnice, mogu sve piti kaj god hoću. A vi ne možete. Aha, budale. Aha. Dobro. Slušajte kak ide moje vatrice, evo. Baš je dobro. Hoćeš kupit šampon LG? LG? Imam ja i drugi šampon. Hoćeš CL? To može. Pa se slažem. Ja sam ti kupio iz stupnika ovoga. Dobro, tako si kupio. Cipele, evo ti dole. Ako ih hoćeš probat, pepeljugo. Nisam ja pepeljuga, ja sam smrduljka. Jel da? Pa imaš dvije lijeve tu cipele, ako će ti pasati, ne znam koliko, imaš dvije desne ili dvije lijeve, ne znam. Šta će mi to bez veze budalo jedno? Evo, kaj? A hoćeš vidjet tu, kužiš? Kaj hoću vidjet? Ne kužim. Pa, fuče me vir. Ma da. Vidi, vir. Ma da, kaj te ne dira? Mene to ne dira. Šta je dobro? Dobro. A da, kaj dobro, a? Dobro se ljubimo. Ops, moram ići. Pa kaš novce vrat, nemoj se da vrat. Nikad, ak te baš tak zanima. Ovdje, nekako svjetla. Sigurno mi žena kuva pašta šutu ili nešto drugo. Znaš. Pazi, budala jedna! Mogu si me pogoditi, sam vidio u kameru, baš mi ispod da svog nje. Pa šta si igraš tim ovim Pokemon lopticama? Ma igram se, tako. Ošuvati nekog Pokemona, a? Je možda to Pikachu? Ili koji? Pa nema biti pros, kamere te snimaju. Pa, baš me briga. Ja se tu plaćem da radim i da se igram sa Nemoj tako čvrt to, budalo. palicom. Daj mi palicu. Da ti iščupam jezik. Mandule. Smrdi ti iz usta. Stvarno ti smrdi. Misliš? Ne mislim, istinu govorim.
Jel misli ti je drag znati? Evo vidite kako je dobro tu, meni. Viš, to ti je moj dom. Stvar vas mogu upoznat s nečim, ne? Ako ne s Bosancem. Ali dobro, Bosanac je glup, da? Jel da? Ovo nema trebu. Ovaj ti je, sa mornarima sam ja bila pa sam naučila ovakav čvor, znaš. To je engleski. Pa da. A ko će? Da, super. Nemoj tako govoriti, žuciješ. Taksi, hej, taksi. Ne, došao ti! Došao. Nemoj se tako poigravat. Vidi me. Ko si ti? Zašto bi te slušao opće? Gdje je ona mala, ne znam. Ja sam Bosanka! Ma nemoj, jesi ti muslimanka? Možda. Obrezan mi je. Pa mislim, Vidi, tu ti ja sakrivam, sad ću vidjeti. Evo. To su ti ove pilule protiv kašlja, znaš. Daj mi, usisaj je. Evo gledaj. Joj, baš je fora. Kokaina. Stani. Moj, sad ću te Nećeš me ništa. Pa idemo karate. Neću. Ako nećeš, onda ću te ja naučit. Mislim, ako hoćeš. Nemoj me ti uči. Mogu ja tebe. Pa ti znaš koje poteze malo. Ma, znam ih i previše. Pa, ne znaš ovaj. Ma nemoj, dobar si. Ok, evo ruka. Ali ti ne znaš ovaj, sad ćeš vidjeti. Ja znam, bolje sad. Dobar ležaj. Da. Samo ću ti pokazati ovaj trik, gle, karate, što sam naučio ovako. Nemoj! Gle, uzmeš ovako i sklekove radiš 1, 2, 3, Dobar je. 4 i evo, gotovi sklekovi. A sad idemo na trbušnjake. Evo ruka. Nije ruka već, ruka od puža. I šta će sad biti? Isuse Bože, ova ženska nije normalna. Hoće me skuhati juhu. Stara, kolika noste juha? Šta je, nisi kupio šampon, ha? Masa prehrane, znaš. Puno šampona, udišem po cijelom danu, znaš. Dobar dan. Postoje karte. Kupi mlijeko od mene, znaš? Kupi ga. Kad ti kažem. Ja se igram indijanca, ne? A izvuci jednu karticu. Ja. Šta se bojiš? Pa nema, kupit ću mlijeko onda, ne? Pa mogla bi ja. Mogla bi se raditi na tome. Ali nisam siguran da ja to želim. Mislim, šta će meni te karte Pokemon? Pa uzmi, probaj. Fora su. Ne. Fora, uži, znaš kaj neću fora. Aha. A šta ako izvučem onoga... Ma ne, veze, kod užiš. Idem da probam možda. A samo ako ćeš... Svi su isti. Ako ćeš... Sad morat ćeš kupit mlijeko od mene. Tu piše 2 ljudi, 2 novca, mislim, $30. Ne mere. Ja... Ne mere. Znaš bosanski? Pa, kako Moga ti ne? med Zagorac.
Risti Zagorac, bajka ti je iz granice. Čekaj da vidimo. Daj šut. What? O, dođi. Ti upoznam z mojim nožnim zdrujem. Što je tu? To prod, Ja sam opred je to zdroj, ne? Viš kako to ide, jebote rog, no lozer ide, voti rog motor, viš? I tamo uključiš to mi ide. Aj uključimo, sam tu? Šta je ovo, Kajgan? O, to ti je jaje na oko. Ne, kujiš, ako hoćeš Kajgan, onda mi se javi. Da ti oko sprži. Pa... Ovo ti dobro. A gledaj, svi su Bosanci, a ja sam jedini Zagorac tu, ne? I ti si Bosanac. Daj, skidaj to. Neću ja Kajganu, neću ni jaje na oko. Jebi ga već i naručen. Jeboj rog. A gledaj kako dobro se peče. Jel fora, a? Fora, jel da? Kako si malo nagli, ne? Može se smidit. Da, hoću dobiti prilog špek možda. Možda kobosicu jebote, rog motor. Gledajte, ja tu imam svoje frendove, ne? Odavdje mi najbolji pogled, kušiš. Najbolji pogled, nema bolje. Dobro, da malo se prisjetimo starih vremena. I pogledamo dole. Da vidimo. Joj ne, zaboravila sam ključeve. Čekaj, čini mi se da vam... Čekaj, ne. Čekaj, sam zaboravio? Nemam pojma. Idem se ja vratiti. Ključeve. Pa ne bre bit gore. Da upamte. Što ti ne hoćeš to tu? Neću niš, daj mi sam to i vidi. Ajde, već. Čekaj, ako neš niš, onda ću Daj ja mi, sam. ej! Ja ću, vidi, novci, i ovce novci. Ovdje je gospodin Zubar, hao, šta su ljube. Što je to? Što se to diže? To sti. Hoću te uštipnut. Malo. Ko će mene uštipnut? Sad spavaj. Udujaj, spavaj. Udujaj. Kakva je to pjesma bila? Ručak. Kakav ručak, kaj je ovi Brius? Ne sviđa mi se ovo. Ja sam špek, nisam čevopi! Bosanci imaju čevopi, ja sam špek. Gle. Hvate! Domaći, zagorskog domaću.
Nemoj. Mali! Da bježim ja dok me ovaj nije ulovil. Oj, ne, shit, tu. Nekak malo, mi se čini da se neki zaboravio. Ima neku tak amneziju, ne znam. Ovo nije bitno. A neki malo, smrdi mi benzin nekak. Ne znam. Dobro, nije bitno. Dobro, bum se javio, čekaj. Čini mi se da sam neki zaboravio. Ili ne znam. Možda mi se čini, a možda i ne. Nemam pojma. Zaboravio sam! Dobro sam rekao da sam zaboravio. Evo, kaj čekam te 100 godina, ne? Di si ti? A, di si? Ja te nisam vidio. Gledaj, pa to sam svogdje, a u ovom dijelu ti ja zgledam. Ma da, super, ajde, sad pričaj. Gledam ti ko ovaki hund, ko Robin Hood. Evo ti puška. Baš je fora, jel da? Je. Daj, samo što ti pogledaj. Samo što ti pogledaj neku prinčicu. Znaš. Kako ptičicu? Gledaj, Kako? Kaj? Čekaj, daj mi pogledaj. Čekaj, evo, gledaj sad. Da počekamo malo, ko... Imam ga da nisam. Evo, tam ti je. Sad kak si ga fulao. Ali sam njega pogledao. Kak je, dobro gađam, a? Pa kad ti delaš mog hladnika u pinju. A ko je tamo? Hoću ga ja slikat sad. Neki žgoljo. Evo. Ko je taj čovjek? To je prodavnica noževa. Ovo je prodavnica noževa. Imamo Titanium 2, Titanium 1. Imamo Titanium 3. Imamo Titanium 4. Super nož. Titanium 4. Evo te super nož. Ruke se peru. Imaš ti šta za obrisat ruke? Imam ja moram. Onda daj. Ja bih htio kečap, imaš kečap. Evo kečap. Što ti mi takav u toke količini? Treba mi u toke količine kečap. Imam ti ovo, evo. Pikado. A, boli. Stricek boli. Boli stricek. Evo te super nož. Nemoj tako jako piju. Evo, idemo, avion, a ako ti Superman tiš da letiš. Evo, ajde. Idem se ja malo Odi dole. kupat. Ajde, Topla kupka. Tambura. Pa ti odeš. Ko je ovo budala? Oj, idula svetoga. Kako je budala? Vidi. Titanium 4. Imam ja super nož. O, ja imam bolji. No imaš igračko iz Kinder jaja. Aha, pa ćeš da vidiš. Uju. Pa nećeš ti mene! Hopa! Ovo je bolje. Kaj si snijeg sa zmijama? A? Parite se. Sad ću ja tebe, a ne vas ću zabavat. Dečko, ajde, sad ćeš da imaš. Dečko, mascu, jednu ću ti napravit. Se nemoj zabavat sa mam.
S menom mačaš posla s mojim nožem. Samo se nemoj... Kakvim nožem, nisam ti ja ti ne kužim tvoj jezik. Dajde, kao budala. Baš sam izašao iz trgovačke ove radione. Uf, što je ovaj? Ko je ovaj? Ko je to? O, razbio mi staklo, bolan. Malo čuko. Ovdje je taksi, ako hoćeš ući, ulaz, ajde. Ajmo, nemam puno vremena, znaš. Ajde, upadaj. Ajde, uključam sam taksimetar. Biciko! Taksi... Ej! Gde si, Cviko, Aj, kupi runolist, vi, šta ti runolist? Šta ja ne vidim dobro? Ako hoćeš kupit, kupi, ak ne moraš. Mogu A dam ti ga besplatno, ajde. Ajde, sretno. Proradila mu truba. Vidi ovo! Evo, plaćam ti, ovaj tu! Odakle si ti bolan? Jo, sam rekao iz Bijele zvijezde. A ja sam ne nas iz Bihaća. Nemoj zabrat, boli bolan. To ti je... Kud se nas dvajca bosanca nađemo. A šta je to, tvrdim Bobi glavama, Štapić? znaš, tvrde glave. A to... Bobi Štapić. Imaš tvrde ruke, a evo glave. Vidi se da sam bosanac. O, kućeš na me! O, budala. A nisi mi rekao odakle si iz Bihaća, jesi tu znao? Vrat mi cilindar. Što ne vidi? Daj, vrat mi Šta? ga. Hoćeš Lijepo na glavu. odrubit ću ti glavu. Nemoj tako, bolan. Budalo jedna. Ti iz budala. Vrat mi cilindar. Ti iz budala. Ma ti iz budala. Majke ti. Jezi ga puno. Šta štiš sad? Evo gledaj video. Ovo je fora! Tum, tum, tum.